A ovi praznični dani i bogata trpeza mogu i da naškode našem zdravlju. Među najugroženijima su svakako dijabetičari. E sada naša Maja Jovanović je u Vrnjačkoj Banji, a u Vrnjačkoj Banji je i specijalna bolnica za lečenje dijabetesa, bolnica Merkur. I Majo, pošto nas upravo očekuju novi praznici, hoćeš nam dati sada neke savete kako da se zdravije hranimo? Majo, ja nisam mogla da izaberem bolje mesto za savete za zdrav život od ovog gde se ja sada nalazim. Ja sam sada ovde na terasi specijalne bolnice za lečenje dijabetesa Merkur. Dokaz da su oni najbolji kod nas i to što su oni nedavno dobili prestižnu nagradu iz oblasti za lečenje dijabetesa. Sa mnom je danas i direktor ove specijalne bolnice koji znatno više zna o tome. Dobar dan, dobrodošli u 150 minuta. Pretpostavljam da ste očekivali ovakvu jednu nagradu. Dobar dan, drago mi je što sam sa vama, što svi koji gledaju vašu divnu emisiju mogu da vide ove kadrove iza mene pre svega. I onda kada tako počnete i kao što ste vi rekli gde se nalazimo, onda je nagrada sama od sebe došla vrlo lako. Prestižna evropska je, dobili smo Evropske biznis asocijacije pre 10 dana u Londonu. Prva prava velika nagrada na globalnom nivou dobio je Merkur za uspešno lečenje, za neobično lečenje dijabetesa. Zašto? Zato što se reći prirodnim faktorom. Svi u svetu imaju najbolje klinike, najbolju dijagnostiku, a mi ovde pokušavamo da sve pacijente na nivou Srbije edukujemo šta je dijabetes, koliko je to opasna i podmukla bolest, a da se leči dobrom ishranom, puno fizičke aktivnosti i naravno oralno ili insulinom. Takođe, već 6-7 godina smo nacionalni centar za lečenje šećerne bolesti i svi dijabetičari koji su na insulinu mogu jednom u 4 godine da dođu u Merkur. Svi koji imaju menadžersku bolest, svi koji imaju sve ostale bolesti mogu u ovom raju od Vrnjačke Banje zajedno sa našom medicinom da poprave svoje zdravstveno stanje. Pomenuli ste dijabetičare. Kažete mi sada, da li oni tokom ovih prazničnih dana imaju pravo da malo zgreše pa možda da pojedu i nešto što ne bi trebalo? Naravno, ja sam pre svega lekar pa sam malo tu strožiji, ali zašto ne? Mi imamo baš takvu doktrinu i da čak i dijabetičar može jednom u 7, možda jednom u mesec dana da se časti slatkim i tortom. Ako puno unese kalorija, kao što smo ovih dana svi radili, holesterola, proteina, belančevina, onda trk u Merkur, u Vrnjačku Banju, pored ovih parkova, pored naše reke, u ovom zelenilu i raju, da se potroši taj višak energije, da se potroši te previše unešene hrane u prijatno i nezaboravno zadovoljstvo i ambijent gde se sada nalazimo, tako da može jedno s drugim uvek da se složi. Kažete mi za sve nas ostale, dajte nam neki savjet, neizostavan detalj na našim trpezama svakako je bilo kuvano jaje. Koliko nam je to štetno po naš organizam i koliko bi smeli zapravo jaja da pojedemo dnevno? Naravno, 1 do 2, 3 jaja nikad nije problem. Posebno ako neko ima problema sa holesterolom, sa trigliceridima, treba da izbaci žumance, belance je uvek kvalitetno, to nema puno proteina. Sve u svemu, kao što sam rekao, najvažnije je to posle sagoreti. Ja sam i specijalista sportske medicine, ali bez obzira što sam to, naši lekari, nutricionici, specijalisti ishrane kažu šetnja, kilometraža. I zato mi imamo 5 izvora u Vrnjačkoj Banji i svi pacijenti ujutru dolaze da toplu vodu piju, toplu vodu na prazan stomak da štedimo taj kiseo sadržaj želuca, a onda na snežnik slatinu u jezero. Jedan pacijent koji mi je bio pre 10 godina gost, on kaže, alo, prešao sam 4,5 kilometra za... Kako si sazdo? Kaže, upalio sam broća skola, išao sa ti stazama. Kaže, ja u životu nisam prišao 4,5 km za 3 meseca. I posle 7 dana došao da se odveri, da pozdravimo i sad je redovni gost i pacijent Merkura. Znači, ne može lekar da vam pomogne ako vi sami ne pomožete sebi, a to je dozirana ishrana, češće pomanje, puno fizičke aktivnosti i uglavnom onda je sve u redu. Hvala vam najlepše. Majo, iako ste malo zgrešili, nije ništa strašno. Nakon ove emisije, malo u šetnju, malo fizičke aktivnosti i sve će biti u redu. Ja vas za sada pozdravljam iz Vrnjačke Banje, pa se uskoro vidimo ponovo.